U Srbiji je u protekla 24 sata od posljedica korone umrlo 26 osoba, između 27.927 testova registrovano su 7.723 nova slučaja zaraze, objavilo je Ministarstvo zdravlja na sajtu covid19.rs. Na bolničkom lečenju je 3.211 pacijenata, od kojih je 156 na respiratoru. Gosti Rade Panić iz Sindikata lekari farmaceuta. Dobar dan i hvala vam na vašem vremenu za N1 ovo popodneva. Šta vam kažu vaše kolege lekari za ovu situaciju? Da li je primetan pritisak u bolnicama i da li ponovo imamo zaraženih lekara? Dakle, izražen pritisak. Nažalost, upozoravali smo na ovo ko zna koji put. Godinu i po dana je prošlo od početka epidemije. Smatramo krajnje neozbiljnim ovo što zdravstvene vlasti, a i uopšte vlasti, pošto znamo da i dalje funkcioniše krizni štab, a ne onako kako je to zakon nalagao i kako je trebalo. Ne znam šta bih vam rekao, od depresije i očaja do ljutnje, svi smo iscrpljeni, prenadreženi, a nažalost u ovim proteklim danima ponovo imamo preminule kolege i sada pretpostavljam i među kolegama strah kako će se uopšte izaći iz epidemije živ, a ako ništa drugo. Dakle, čini mi se kao i uopšte funkcionisanje institucija i života u Srbiji i zdravstvo i kadar u zdravstvu je sveden na preživljavanje. Nažalost, mislim da građani Srbije ne shvataju i ne izvlače iz toga pouku da onaj krajnji korisnik, a to su upravo građani, svaki građanin pojedinačno, su oni koji će platiti najveću cenu. Od početka epidemije smo upozoravali šta treba da se uradi, a onda kada smo prepoznali koliko zdravstvene vlasti to rade loše, davali rešenja, nudili, upozoravali. Umeđu vremenu su osnovane i nova udruženja, sve više udruženja građana koja pokušavaju da se sada izbore za neko funkcionisanje sistema. Ono što je ogroman problem, to je da se otvara treća COVID bolnica montažnog tipa. Videli smo kako je prošla ona u Tetovu. Veliki je to rizik, a čini mi se da vlasti u Srbiji to ne rade, gotovo ću da tvrdim, da bi zaista bila kvalitetnija zdravstvena zaštita, jer da je tako, onda bi prvo zaposlili kadar, sav kadar raspoloživi koji se nalazi trenutno na birovu. Prvi zahtev Sindikata lekara i farmaceuta Srbije bio i dalje imamo oko 2000 lekara na zavodu. Sreća je da ih imamo na zavodu. Plašim se, siguran sam, posle epidemije neće biti zdravstvenog osoblja, masovni su i otkazi, masovni, oprostite, ali zaista za naš zdravstveni sistem i ovaj manjak zdravstvenih radnika, svaki otkaz je strašan, zato sam upotrebio verovatno pogrešnu reč, ali ostavimo i dalje na ključnim mestima bez kadra. Novi Sad nema kadra, Batajnica nema kadra, Kruševac nema adekvatnog kadra za rad sa tako teškim pacijentima. A to su bolnice koje su pune. Sad malo pre kad ste rekli da ponovo dolazi do toga da lekari, da vaše kolege gube živote, da su zaraženi, ali i ova zabrinutost oko nove montažne bolnice, da li ste sa nekim podelili to? Da li ste Ministarstvo zdravlja upozorili na broj zaraženih kolega kao i preminuli, budući da je u nekom momentu ministar obećavao da će razmotriti kakve su bili brojevi i kako se o njima vodilo računa? Pa dakle, Sindikat lekara i farmaceuta Srbije odavno plaća cenu svog rada u Srbiji kada radite pošteno i dobro, u opštem interesu, onda ste državni neprijatelj. To je sam predsednik izgovorio za mene. Videli ste reakciju premijerke, meni su javili. Dakle, premijerka me sada proglasila za nekoga ko se bori za neku lidersku poziciju. Dakle, odgovor na vaše pitanje je da od prvog dana epidemije, ali
mnogo pre nego što je zvanično u Srbiji proglašena. Onog trenutka kada smo čuli šta se dešava u Kini, počeli smo da pričamo šta će se desiti. Da će sve mane zdravstvenog sistema biti potpuno ogoljene. I to se umeđu vremenu desilo. Izašli smo sa onim što se dešavalo u Pazaru, a u Pazaru je opet slična situacija. Koliko dobra žele ove vlasti, govori da je tamo Meho Mahmutović ponovo direktor, a onaj ko je vadio vrelo kestenje prošli put iza Meha je državni sekretar Đerlek. Dakle, državni sekretar Đerlek je u svojoj konferenciji za medije na koju je upao, bila je konferencija Skupštine Slobodne Srbije, izneo podatke koje sam ja izgovorio samo u jednom privatnom razgovoru. Sada je ministarka reagovala zato što, malo skrećem temu, ali mislim da se jako tiče zdravstva, zato što sam ja dan ranije bio u Obrvi, jer su me pozvali moji zemljaci, da vidim šta se to dešava sa izgradnjom aerodroma i šta se to dešava sa proširenjem piste, kargo centrom, velikim rezervoarima za kerozin i šta se to dešava sa lex speciali zakonom gde je ova vlast u toku epidemije uspela da donese zakon gde će se skidati poljoprivredno zemljište da bi neko vadio šljunak. Vade ga vrlo sumnjive firme. Pošto vidite na takva mesta? Idem da, zamolili su me, pošto već imam priliku da javno nastupam, da o tome obavestim građane Srbije šta se dešava i da se vodi borba u zapadnoj Srbiji za opstanak naših građana. Dakle, sada uzimaju i kuće. Proširili su sa 60 na 100 metara, pa sada prave dodatne izmišljaju ugovore, šire i oduzimaju poljoprivredno zemljište i sada oduzimaju i kuće. Dakle, ima veze sa epidemijom. Zašto? Zato što će se 22. u Kraljevu u 11 sati održati skup protestni zbog toga. Pre toga u Čačku. Pre tri dana je predsednik bio u Kraljevu i držao isto miting. To su sve skupovi koji dovode do pogoršanja epidemiološke situacije. Na tom njegovom skupu jedan čovjek nije nosio masku. Bili su zbijeni jedan do drugoga i doveženi su autobusima. Dakle, pitali ste me zašto ovakva situacija? Zato što zdravstvene vlasti, zato što oni koji upravljaju u državi ne slušaju struku, ne rade onako kako zakon nalaže i ne sprovode protiv epidemiološke mere kako treba. Priča o COVID sertifikatima. Nije maski bilo ni na ekološkom protestu, nema ih na stadionu, nema ih nigde da se ljudi okupljuju bez obzira na njihove političke... Ekološki skup je bio skup vrlo različitih udruženja i različitih opcija. Tu je bilo i antivakser. Tako je. Dakle, šta hoću ja da kažem u svemu ovome? Dakle, to što se dešava u zapadnoj Šumadiji je menjanje reljefa. Kada toliko iskopavate pesak neplanski i kada ispravljate tok Morave, onda ugrožavate kompletnu zajednicu tu. Samo da vas vratim na jednu stvar, pošto ste sami pokušali da ispravite to kad ste najavili, kad ste rekli da u ovoj zdravstvenoj situaciji gde nam je potrebno da imamo lekare, dolazi do, kako ste se ispravili, nisu masovni otkazi, ali mnogo je otkaza, pa da je čak i jedan mnogo usled čega nastaju ti otkazi vašim kolegama. I opet ste došli na ono o čemu sam ja pričao. Dakle, hoću to na kraju da preciziramo kako god me ko razumeo. Dakle, odlaze lekari zato što se ne poštuje zakon, zato što zakon o zdravstvenoj zaštiti se od 2005. godine menja na gore, zato što su nam gori uslovi za rad, zato što se ne poštuju mere zaštite, zato što radimo sa aparatima koji nemaju licencije, koji nisu sa potvrdama za bezbednu upotrebu, zato što nas iscrpljuju, radimo na pet mesta i zato što se dozvoljava da lekari rade prekovremeno više nego što to dozvoljava zakon o radu i zakon o zdravstvenoj zaštiti. I kad vam sve ovo kažem i kažem da u prethodnih 6 godina koliko sam predsednik sindikata lekara i farmaceuta Srbije, svi zakoni koji su doneti, a tiču se zdravstva, ni jedan se ne primenjuje. Kao što imate mere protiv COVID-a, ali se ne primenjuju. Kao što imate izgradnju krucijalne stvari kao što su aerodrom i autoput u jednom nerazvijenom delu Srbije,
ali ne radi se kako treba. A dobro, i na kraju dođemo do problema. Problem otkaz? Je nefunkcionisanje srpskog društva otkad su na vlasti Srpska napredna stranka i otkad jedan čovek upravlja svim našim životima, on se zove Aleksandar Vučić, iza svih ovih problema. Dobro, i jedino da, rešenje ti tih problema... Dakle, preti nam se zato što je doktorka Gorica Đokić na vašoj televiziji na Novoj S iznela delić onoga što se dešava u Batajnici. Znate kako zovemo Batajnicu i Kruševac među kolegama? Stratište. Dakle, tamo idu zdravstveni radnici da izginu i tamo dolaze pacijenti da se ne zna šta se sve to sa njima izdešavalo. Znate, hoću informaciju ko je to dozvolio da dezinficijens dođe. Nije dobila otkaz, ali se značajno promenio život. Ja ne smem i neću da izgovorim zato što sam zamoljen, ništa drugo. Dakle, ona je morala da se povuče sa mesta predsednika glavnog odbora. E, zato ja pričam i hoću da pričam i moram. Dakle, svedočim šta se to dešava. Iza svega toga stoji nesposobna uprava onih koji se nalaze na javnim mestima. Dakle, radi se samo o interesima, zato što oni pune svoje džepove. I sada premijerki da poručim. Jedna mala lekcija srpskog jezika. Dakle, ja sam zemljak, moja dedovina je u Mrčevcima i mene se tiče. Kada te pozove zemljak i zamoli za pomoć, uvek se odazoveš. I solidarnost je zaboravljena. Solidarnost među kolegama, solidarnost među građanima da se poštuju mere, solidarnost među svima da se prime vakcine i da se smanji mogućnost zaražavanja i teških oblika bolesti. Dakle, sve što smo pričali, bilo je dosta tema, sve je to zato što sistem u Srbiji ne funkcioniše. Dobro, ali vi kad kažete da u stvari, u suštini, ova vlast ne zanima borbe protiv koronavirusa, a želi da se okoristi finansijski od toga, pretpostavljam, to su vrlo smele reči. Da li imate dokaze za tako nešto? Ja sam mnogo dokaza, to sam iznosio na vašoj televiziji. Predao službi za borbu protiv organizovanog kriminala. Imam dva zapisnika na po četiri stranice, imam izjavu svoju gde sam predao tu dokumentaciju. I da niko ne razume, nije policija kriva. Vrlo su mi jasno i tada rekli. Vrlo smo zainteresovani, hvala vam na svim podacima. Tri puta sam išao, pre toga dva puta u 29. I svuda ću da se pojavim gde god treba sve dočim. Dakle, moja glava vredi toliko koliko imam da kažem i koliko imam da svedočim. Dužan sam i svojoj i svojoj ostaloj deci, a premijerka se pozvala na svoje dete, pa sam ja sad prvi put pomenuo decu. Dakle, solidarnost je u Srbiji zaboravljena. Molim sve građane Srbije da se vrati solidarnost, da se svi u ovoj nesreći koja je, podsjetit ću, u zakonu definisana kao katastrofa, da se ponašamo kao ljudi, da se setimo onih građana Srbije koji su se nekada tako humano ponašali prema svima da smo pohvale dobijali zaista od celog sveta. Srbija jeste nebeska, ali svojom dušom ovo što se trenutno dešava je urušavanje naše duše. Spasimo, spasimo se. E sad, kako vidite, jedan od načina o kojoj vlast za sada jedino govori, makar od mera, to je uvođenje COVID propusnica. Kako vidite... Ja vidim to kao skretenje teme sa onoga što je bitno. Kada ste već nabavili 15 miliona vakcina, i uopšte neću da pitam koliko su koštale, ali hoću da pitam odakle ste ih nabavili i kakve ste garancije dobili da su te vakcine zaista kvalitetno proizvedene, jer ste ih pustili da se aplikuju građanima, a sada smo to spustili i na 12 godina. Dakle, vi znate da sam ja među prvima vakcinisan i moja deca su među prvima vakcinisana u Srbiji i ja zaista propagiram vakcinaciju kao nešto što je civilizacijski domet. Hajde da probam, sad setio sam se, pričao sam vam mnogo o toj zapadnoj Srbiji, da probamo da objasnimo i onima koji slabije razumeju. Vakcina vam ne garantuje ništa. Vakcina upoznaje vaš imunni sistem sa neprijateljem. Kad dođe u susret, proizvode se antitela, tada ste potpuno spremni za borbu. Ali i kada
prođe vremenski period, 10 meseci je već dokazano da imunitet traje, ali neka prođe i godinu dana, vi dalje imate memorijske ćelije koje su zapamtile. I šta je najbitnije, virus je toliko opasan koliko se brzo prenosi i koliko je patogen, odnosno koliko brzo zaražava ceo naš organizam, odnosno koliko će zahvatiti organe i koliko će se brzo umnožiti. Dakle, vremenska je borba između virusa i imunog sistema. Ako date imunom sistemu mogućnost da se pripremi, da se brani, onda će imunni sistem uspeti. To je vakcina. Vakcina vas upozna sa tim kakav će neprijatelj da se pojavi. Kada se neprijatelj pojavi, imunni sistem brzo reaguje, sprečava se težak oblik bolesti i osim izuzetaka koji potvrđuju pravilo, nema smrtnih slučajeva. Dakle, sada već imamo podatke, znamo i kvalitet vakcina i sve ostalo. Dakle, država bi ovog trenutka, umesto da se predsednik šeta po Kraljevu i da priča o dijagnostičkom centru i zatvorenom bazenu 60. put, morao je da dođe da priča građanima Kraljeva o značaju vakcinacije, da sa sobom povede celu Republičku stručnu komisiju za zarazne bolesti. I svih njih 20 da pričaju građanima ta 2 sata o značaju vakcinacije. E, to država treba da radi, mora da skloni profesora Nestorovića i sve ostale antivaksere koliko je god to moguće i da se razumemo, Ustav garantuje prava, ali Ustav propisuje i obaveze. Kada dođemo u situaciju da ste prethodnih godina, decenija radili jako loše, onda u katastrofi plaćate cenu. Kada ste prisiljeni, onda koristite i zakonske osnove. Dakle, može i vakcinalni sertifikat, može i obavezna vakcinacija za pojedine grupe stanovništva, ali dobro obrazloženo od Instituta za javno zdravlje Batut i dobro obrazloženo od Republičke stručne komisije za zarazne bolesti i to potpisao ministar. Dakle, niko da se ne sklanja od svoje odgovornosti, pa toliko je prosto, primenite zakone i primenite ona naučna znanja koja su potvrđena eksperimentom, odnosno koje su fakti, a ne nagađanja i gledanja na YouTube-u šta i kako. Da vam kažem kako mi to na kraju smo morali, pošto nam je postavljanje dijagnoza i lečenje sa Google-a zaista na vrh glave, onda kažemo, ako ste dijagnozu našli na Google-u, potražite drugo mišljenje na Yahoo. Dakle, da se uozbiljimo, da svako radi svoj posao, jer ja ne solim pamet automehaničaru kako će da mi sredi auto. Dakle, da se slušaju autoriteti u državi, da se striktno provode zakoni, kakvi god da su, ali da se oni striktno provode i da se kontroliše sprovođenje mera. Covid pasoš nam onda neće trebati. Hvala mnogo na vašem vremenu za N1 danas. Bio je ovo Rade Panić, predsednik sindikata farmaceuta i